Aj, niko ništa ne naručuje. A Skoto, slušaj, pleži, prevuci klijenta u kafić, mi ćemo da ti damo koktel gratis. Nema problema, Ajs. Dođite u kafić Zečica, ukusim ručak je već tu za vas. Ajs će vam napraviti mojito, a pita će vam skuvati čaj. Hvataj! Opet je ispala. Brovasti, šta misliš o mojim novim noktima? Hoćeš da vidiš pedikir? Julija, već sam video. Ne, brovasti, ovo je novi. Također želim da uradim laminiranje trepavica i obrva. Da. Lepo si bez laminiranja obrva. Maskoto, ne želimo ništa da jedemo, već smo ručali u restoran. Patriče, znaš da štedim novaca na novi telefon? Možeš li malo da mi pomogneš? Čiđi, štedim ja novaca na novi telefon. Patriče, hajde da kupimo telefon za mene, a onda za tebe. Ajs, pogledaj ih, ali nemoj da reaguješ. Maskoto, slušaj, idi između stolova jer oni ništa ne naručuju. Hajde! U redu, Ajs, ali sada mi duguješ dva koktela. Čuješ li to? To je gladni slon koji traži da se nahrani. A ovo je lav sa povređenom šapom. Spašavam životinje svaki dan i potrebna mi je vaša pomoć. Vratimo ove životinje u vrhunsku formu i izgradimo domove za svaku od njih. Preuzmite našu igricu sada, naši prijatelji životinje vas čekaju. Dođite u kafić Zečica, ukusan ručak je već tu za vas. Ajs će vam napraviti mojito, a pita će vam skuvati čaj. Hajde! Stvarno, Maskoto, hoćeš ti platiti našu poručbinu? Znaš li koliko je teško izaći sa devojkom? Moraš stalno da plaćaš, a ja samo učim i ne radim. Maskoto, nemoj ni dolaziti kod nas. Danas smo u sportskom režimu. Ljalja, uhvati. Hvatam. O bože, tako sam ljut na vas. Neću dobiti koktele sada. Učitelji Majk Rajan, a vi? Maskoto, nemoj da nam smetaš, imam utakmicu. Ako pobedim profesora Majka, pustit ćemo grad. U redu onda. U redu, ostanite svi i naručite što je brže moguće ili ću vas sve izbaciti odavde. Ne možete samo da sedite za stolom. Moj bože, Maskoto radi previše. Ej, Maskoto, pusti se ili će se svi uplašiti ovde. Ćao, prijateljice! Mua, mua. Jučerašnje spavanje je bilo fenomenalno. Žabe, nadam se da se nećete više zezati sa nama. Nema više tuče. Da, Zečice, nema više tuča. Hoćete nam naći momke? Zapamtite, obećali ste nam prošli put. Definitivno vam nalazimo momke. Imaćete ih, Žabe. O, Zečice, kako ste slatke. A vi ste tako ljigave i gladne, Žabe. To je bila šala. Hajde, može. Ćao, Rajane. Zdravo, učitelju Majk. Konačno su se sprijateljili, jako mi je drago. Ne verujem ovo prijateljstvo, uvijek se loše završi. Majk, hvataj. Hajde. Wow, ovo su Žabe i Zečice. Nije pitu da li su zajedni, ali ne sećam ja ti narudžbine. Svi vole hladna pića. Ajs, pizza, ćao. Svi želimo mojito. Sada 8, a ne 4 mojita. Mojito sa jagodama. Jesi ih videla? Aha. I šta im je sad to zajedničko? Zbog čega se druži? Možda imaju nekog doušnika. Moramo saznati. Jedan minut i pravimo najukusniji mojito. Za najcool devojke. Da, super smo. Slušajte, devojke, prestanite da vrištite, da mi se uši ne začepe. Ne igrajte se u javnosti, devojke. Devojke, da mi to prijateljstvo? Da, to je to. Znaš da su juče prespavale, pa pomirile smo se sa njima, da. Pogledaj ovo, opet lažno prijateljstvo. Aha. Da, Žabe i Zečice ne mogu biti prijateljice. Da, to je samo javnost. Samo su došle Žabe i Zečice i digle buku oko sebe. To je samo pokazivanje. Da, Tomas, upravo si. Stiga je glavni fudbaler. Pizza, hoću hamburger. Inače, želim da se pohvalim danas večerom sa svojom devojkom. Baš ovde, u ovom kafiću. Evo, izvoli. Dima, ćao! Znaš šta, Jano, idi za Sofi i vidi zašto su postali prijatelji sa Zečicama. Saznaj. Okej, Ljalja. Šta je? Slušaj, zašto si se sprijateljila sa Zečicama? Obećali su da će nam pronaći momke. Zavidne ste, pacovi. Pa, Jano, da li ti rekla? Da, Ljalja, možeš se zamisliti da su Zečica obećala da će im naći dečke. Stvarno. Idemo odavde sada. Idemo. Slušajte, seoska kuća, od sada se prema žabama odnosite na najbolji način. Sada smo mi stene iza njih. A mi smo planina iza Zečica. Trener Rebi se neće svidjeti što se družite. Dima, trener Rebi ne može da nam govori sa kim da se družimo. Imam sastanak sa Ebi danas u 8, baš ovde. A ti ćeš se ljubiti ovde. Ne, htjela je samo da vas se vidi. Okej, ako tvoja devojka želi da nas vidi, onda ćemo da dođemo. Šta se desilo sa Zečicama? Gore su zbog žaba.
Da, slažem se. Pa mislim samo da se zabavljaju zajedno. Burger gotov. Pa Romeo, ne ljuti se na mene. Već sam ljut na tebe, šta znači da odlaziš? Pa Romeo, znaš da želim da idem kući, sedi, razmisli, ne mogu svaki dan da šetam oko Dijene i shvatim da više nismo nikad zajedno. Škola će uskoro početi i sve će se promeniti. Teško, ona je jako zaljubljena od tog Zipa. Romeo, ne ljuti se, osjećam se jako loše, stvarno. Smajl, ovo je velika greška, moraš ostati ovdje i uzeti Dijanu. Umoran sam od toga. U redu, radi kako želiš. Hej, košarkaši! Možda znate šta se dešava između Zečice i Žaba, jeli? Recite nam sve, moramo sve da znamo. Gubite se odavde, pacuj. Odlazite, muka nam je od vas. Pogledaj ih, kako su takvi? Ne mogu ih pitati ni za šta. Idemo, Jana. Idemo. I od njih želim da se odmorim, i opšte cijele seoske kuće želim da se odmorim. To je to, sutra ću spakovati stvari. Imamo li trening danas? Da, imamo, hajde. Jana, da li razumeš o čemu ćemo razgovarati? Da, Ljalja, znam. Žabe i Zečice su koze. Ne, Jano, vidi kako je ispalo. Juče su Žabe i Zečice zajedno prespavale. Šta više, sada Zečice obećavaju da će im naći momke. Pa, šta mi onda da radimo? Da prespavamo sa Zečicama? Ne, Jano, trebalo bi da imamo devojačko veče sa njima i da napravimo zabavu sa Zečicama. Čekaj, Ljalja, šta je sa Glebom i Ruslanom? Ne, Jano, ako si zadovoljna vezom na daljinu, samo ćaskanjem i slanjem fotki, onda ja nisam. Živim u stvarnom svijetu i treba mi pravi momak. Možeš nastaviti da trčiš za svojim Glebom. Ako želiš. Imam te. Onda savršeno, tako će biti super. Pa šta da radimo onda, Ljalja? Pripremimo zabavu. U redu, Ljalja. Pa šminka za dejt je skoro spremna. Sup, shvatio si, treba da boksuješ baš ovako. U redu. Od tebe ću da napravim pravog momka. Za kad boks nije moja šoljača, više bih volio ples. Pa znate kako kažu za porodicu. Nije porodica ako nema nekih rasprava u njoj. Ali treba nam jak brat, a ne neka balerina. Zip, ja sam jak zombi brat i sve ću da uradim da budem to. Svima ću da pokažem da nisam glupan. Kosti, ovaj valcer sa tobom je nešto neverovatno. Zalina, spreman sam. Vau, sad će Kostija zaprositi Zalinu i mi ćemo se zabaviti na venčanju. Šš, umukni, Kostija, hoću. Ali ja nisi ni čuno šta želim da kažem. Hej, Kostija, opusti se, nećemo ti dozvoliti da oženiš našu sestru. Da, jako je rano za svadbu, ona ima tek 110 godina. Tišina, braćo, pa Kostija uradi to. Hoće li biti moja žena? Da. Mislim da za 200 godina možemo da imamo venčanje. Za 200 godina? Zašto čekati tako dugo? Mogu ti postati žena već sutra ako želiš. U redu, narode, ko je uopšte spreman za decu? Kako olakšanje što ipak nisam rođak. Stani, Zalina, baka neće odobriti ovaj brak. Da, Kosti nije par za tebe. Momci, ne pričajte gluposti, oni se vole i ne bi trebalo da vam to smeta. Inače, ja danas idem na sastanak sa Dimom i nadam se da će i mene zaprositi. Pokazat ću vam svoju haljinu. A moja baka je videla Zalinu i rekla da je ona odličan par za mene, okej? Okay? Da li si čuo? Kostije, ljubav nema granice. Kostije, ja ću... Da li ste čuli, imamo svadbu za 200 godina? Pogledajte ovu haljinu, nadam se da će Dima poludeti kad me vidi u njoj. Pa ovo i nije tako loše, možda treba i mi da zaprosimo navijačice. Ne, ja sam još uvijek mlad, želim da se zabavljam. Nemam koga da zaprosim. Ljudi, ja također nisam spreman, nisam baš siguran. Pa momci, da su ovo čule navijačice, ne bi im se dopalo. Pa, okej, nemam vremena da pričam sa vama. Želim da se presvučem. Pa, vreme je da napišemo listu gostiju. Naše venčanje će biti veoma veličanstveno. Mislite li da će 5000 ljudi biti mnogo? Ko su svi ti ljudi? Naši rođaci. Ako dođu prijatelji, bit će oko 20.000. Dakle, sada ne smete nikoga da zaboravite i morate svima slati pozivnice. Zalina, zašto sada? Imamo još vremena. Kosti, ovih 200 godina će proći kao 2 dana. Treba da se pripremimo unapred. 20.000 ljudi, to treba neko da plati. Kosti, počni da štediš jer zombi slave venčanje 13 dana, ako nisi znao. A mladoženja plaća svadbu. Gotov si, Kosti. Pa, momci, vidit ćemo, možda se ja oženim Dijanu, što da ne? 2 venčanja zaredom su ipak previše. Pa, društvo, šta mislite o ovoj ribi? Wow! Okej, moram da idem. Nadam se će se vratiti sa prstenom. Mua. Kako lep mesec, toliko predloga. Šteta što ranije nisam znao da se slavi sa 20.000 gostiju. Pa, djevojke, budite iskrene o tome kakve momke želite. Pa, ja sam plavuša i zbog toga želim visokog plavušana koji će biti zgodan. Wow!
Super, imamo isti ukus za momke. Želim momka sa crvenom kosom. Sofi, gde da nađemo takvog? Pa možemo naći plavošana i ofarbati mu kosu crveno. A ja bih nekog crnog momka, ljupkog, i da ima kovađavu kosu i da mi govori: hej dušo. Wow, devojke, imate takve zahteve. Pitam se gde ćemo da vam tražimo takve momke. Napravit ćemo casting. Da, i napisat ćemo: tražimo momke za žabe. Prilično sam sigurna da će biti dosta kandidata. O, Zečice, kako ste slatke. Kako smo mogle da vas mrzimo uopšte? O, hvala vam, žabe, i vi ste fine. I znate šta? U znak našeg prijateljstva želim da vam poklonim prstenje. Pa znate, devojke, tako to. Birajte. Wow. Dijana, zar to nije malo previše? Bolje i nama da daš prstenje. Devojke, mi treba da se družimo, ne treba da se ljutimo i svađamo. To je to, nema više svađe. Devojke, moramo da idemo. Šta to mislite? Potpuno smo zaboravile, moramo da se sastanemo sa trenerom Abby, jer ima sastanak sa Dimom. Tačno. Istina, htela je da nas vidi. Žabe, dođite da nas vidite kasnije. Nedostajaćete nam, Sečice. Dobro, žabe, hajde da to uradimo bez dramatičnih scena. Devojke, ne glumite previše. E, sada baš svi mogu da nam zavide. Da, sada smo drugarice sa Zečicama i to je neverovatno. Najvažnije je da nam pronađu momke. Imaju lepo uko, stvarno. Dima, tvoja narudžbina. Hvala, da li izgledam lepo? Da, naravno, ti si fudbaler, uvijek si lep. To je istina, ja sam fudbaler, uvek izgledam cool. Dima, sve spremno za romantičnu večeru. Pa, kao što vidiš, Abby nije ovde. Wow, kakva riba. Imam dej, tako da gubi se. Wow, vidim da me Dima već čeka. O, moj Bože. Abby, izvoli, sedi. Tako romantično. Cool mi je da gledam takve stvari. Ajs, želim ja romantičnu večeru, znaš? Pica, imat ćemo romantičnu večeru kad se praznici završa, sada je posao, zato kuvaj, hajde požuri. Oh, Dima, sve što volim, sveće i baterijske lampe, možda si hteo da mi kažeš nešto ili predložiš? Da, želeo sam, jer smo već odrasli. Da, 18 godina, nisam više maloletna. Nadam se da ćeš razumeti. Reci više. Ne mogu da izlazim sa zombi devojkom. Jesi li čuo, pa rastaće se. Razumem te. Šta? Poljubi me i neće više biti zombi devojka. A šta ako ja postanem zombi? Pa Dima, ako nećeš da postaneš zombi, ja ću se svejedno udati za tebe. Treneru Abby, tu smo! Dima je rekao da želiš da nas vidiš. Čekajte, devojke, Abby, nisam još spreman. Da, devojke, želela sam da vas vidim i zamolim vas da mi budete deveruše, ali ništa od toga, jel tako? O, treneru Abby, trebala sam te upozoriti unapred da Dima menja devojke kao rukavice, razumeš? On je takav ženskaroš. Ne budi tužna, treneru Abby. Nemojte se udavati sa 18 godina. Šta? Gde je podrška? Da, upravo su. Izgleda da nećemo služiti večeru. Nećemo ja s toga. Pa dobro, Dima, vidjet ćeš koga si izgubio. Pogledaj kakva sam riba. Pomerite se, devojke. Dima, zašto si opet slomio srce drugoj devojci? Ne razumem. Nijedna devojka neće želiti da izlazi sa tobom više. Dobro, idemo odavde. Ćao. Završilo se. Pa šta, ja sam cool fudbaler, da, cool sam, i poslužite mi mog jastoga. Pa je ono, sve spremno za zabavu. Ljalja, zamisli da dođu i kažu: izlazite iz naše sobe. Jano, zašto tako razmišljaš tako? Sačekajmo. Dođevala, devojke, baš mi je žao trenera Abby. Bolje pustiti da raskinu sada nego kasnije. Da, šokirana sam njihovom pričom. Iznenađenje! Dobrodošli na devojačku zabavu. Kokice i hladna pića, sve za vas. Šalite se, šta se dešava? Mislim da i ona žele da budu drugarice sa nama. Čudno, a zašto? Devojke, dosta cirkusa, mi se ne i ne družimo. Pa zar smo mi takve? Da li ste videle? Devojke, gde ste nabavile to prstenje? Ukradena iz ogledala. Devojke, hajde da se zabavimo. Ima toliko mnogo ukusnih stvari. Okej, devojačka zabava. Hajde da se zabavimo. Uključite muziku. Devojke, nema muzike. Ali ovo su moji omiljeni kolačići. Kako ste znali? Možda su bili u našem timu. Istina. Šta nameravaju sad? Ne znam, to pa i mene zanima. Devojke, otvorite usta. Ako može da uhvati kokice. Devojke, recite nam, zašto pravite žurku ovdje? Svi žele da se druže sa nama iz zabave. I atmosfera devojačke večeri. Pa recite nam. O, devojke, pa vi ste tako fine. Možda poznate neke momke, jeli? O, pacovi žele momke.
I zato žele da se druže s nama. Da, a šta mi imamo za uzor? Da li hoćete tamnopute ili ne? Najvažnije nam je da su sportisti. I da su zgodni, Ano. Da, zgodni. Možemo li ih upoznati? Devojke, znate, mi nismo bračna agencija. Zašto stvarno mislite da možemo da pomognemo sa momcima? Našim prijateljima se uopšte nećete svideti. Zato što niste dobre. Šta? Šta? Mi smo najslađe devojke na svetu. Hej, devojke, mnogo ste nam nedostajale. O, super, izgleda da ste nas izdale. Ali šta je sa prstenjem? Kakva je ova prevara? Pogledajte, imamo i prstenje. Slušajte, žabe, pacovi su nam večeras napravili žurku. Pridružite nam se. Zabavit ćemo se. Pa ne, mi ne tolerišemo izdaju, znate. Trebate da nam se izvinite. Možda ćemo vam tada uprostiti. Pa žabe su takve gubitnice. Dakle, devojke, hajde da se zabavimo. Joj, devojke, stvarno ću poludeti. Društvo, mi ćemo se ovdje družiti sa pacovima. Vi stavite like, pretplatite se na kanal i pritisnite zvonce. Devojke, šta da radimo? Ćao svima! Hajde, idemo. Žurka! Skoro. Hajde ponovo. 1, 2, 3. Devojke, ne omete... Dobro. Hajde. 1, 2, 3. Kako? 1, 2, 3. Ovako? A! 1, 2, 3. Ovo je smiješno. Hajde. 1, 2, 3. Devojke, recite mi, zašto smo mi ovdje? Sa nama niko nije tek tako prijatelj. I ovdje je takva atmosfera. Reci nam istinu.